Dobar dan. Danas je Međunarodni dan mladih. Obeležava se svakog 12. avgusta od 2000. godine na inicijativu Ujedinjenih nacija. Za pola sata na sceni u dvorištu Istorijskog arhiva počinje četvrti Ekofest u Pirotu koji organizuje Udruženje za ekologiju GEA. Drugu godinu za redom biće dodeljeni zeleni ordeni, priznanja za građane i organizacije koji su se u prethodnoj godini istakli u oblasti zaštite i očuvanja životne sredine. Naša televizija je i ove godine medijski pokrovitelj Ekofesta, a gost festivala biće mladi pisac Miloš Petković. Ovome detaljnije u narednim informativnim emisijama u Hronici okruga koja je upravo počela saznaćete. U toku dva javna poziva ZIP centra namenjena unapređenju poslovanja i razvoju inovativnih ideja. Pirotski gimnazijalci boravili u kampu u Francuskoj. Basket ekipa Pirot 3x3 pobednik superfinala MTS Streetball lige. Ja sam Gosan Spasić, a ovo je porodica Kulić. U svojoj novoj kući, ali spoljašnja lepota nije prava, ako se unutra krije strava. Izgleda kao da je čitava kuća zaposednuta nekakvom zlom silom, a iza svega je stajao majstor Mile. Ali Kulići su cool, pa su razmišljali unapred. A Mile je samo jedno nesavršeno biće u jednom predivnom, ali nepredvidivom svetu. U toku su dva javna poziva koje je objavio ZIP centar Pirot. U ZIP centru danas je bila koleginica Vanja Mijalkov i razgovarala je sa Mirom Zlatkov iz ovog centra. Pričamo o aktivnostima ZIP centra, biznis inkubatora. U toku su dva javna poziva. Prvi javni poziv se realizuje, odnosno finansira ga Evropska unija u programu EU Pro Plus, a drugi javni poziv finansira kabinet ministra za tehnološke inovacije. Ja se nadam da sam dobro rekla. Mira Zlatko, moja sagovornica iz ZIP centra. Dobro jutro. Dobro jutro. Da čujemo što se tiče ovog prvog poziva, kome je on namenjen. Do 5. septembra su otvorena oba javna poziva, ali što se tiče ovog prvog, ko, do kada može da se prijavi i koji su uslovi? Tako je, u ovom periodu puno aktivnosti u ZIP centru, a samim tim i puno mogućnosti za kompanije, ali i fizička lica koje žele da se uključe u naše aktivnosti. Trenutno su otvorena dva javna poziva. Prvi javni poziv jeste, kao što ste i sami rekli, u okviru EU Pro Plus programa koji finansira Evropska unija zajedno sa Vladom Republike Srbije. I ovaj poziv odnosi se na usluge virtualnog inkubatora u domenu digitalizacije. Kada govorimo o ovom pozivu, možemo da kažemo da tu postoje dve komponente. Prva komponenta odnosi se na izradu poslovnih analiza i nabavku i implementaciju digitalnih rešenja za kompanije. Sve one kompanije koje se budu prijavili na ovu komponentu imaće prilike da uz iskusne mentore izrade poslovnu analizu svoje kompanije, koja će pre svega imati za cilj da sagleda trenutne poslovne procese, ali takođe da sagleda i potrebe i izazove kompanije u budućnosti i da na osnovu toga definiše neka prioritetna digitalna rešenja koja bi uticala na unapređenje poslovanja same kompanije. I kroz ovaj program kompanije će moći da finansiraju i nabavku i implementaciju tih definisanih IT rešenja u iznosu od 2.500 eura po kompaniji. Pozivom je predviđeno da se uključe 10 kompanije i to 5 sa teritorije Pirota i 5 sa teritorije Majdanpeka, jer je biznis inkubator Majdanpek takođe naš partner na projektu, tako da aktivnosti realizujemo i na teritoriji Majdanpeka. Što se tiče druge komponente u okviru ovog poziva, ono se odnose na usluge unapređenja poslovanja kroz virtualnu inkubaciju i kompanije koje se budu prijavili za ovu komponentu, bit će u prilici da unaprede svakodnevno poslovanje, da dobiju podršku u razvoju različitih alata koje koriste, a odnose se na
online prodaju, e-commerce, izradu nekih logoa, digitalnih rešenja, dizajn, redizajn proizvoda, profesionalne fotografije ili nešto slično što oni vide kao nešto što im je potrebno u svom poslovanju. Koje su to kompanije koje se najčešće prijavljuju i da li ima zainteresovanih već? Koje su oblasti kojima se bave ove kompanije, koja je njihova delatnost rada, uglavnom koje se prijavljuju? Tako, krenule su kompanije sa prijavljivanjem, imamo već nekoliko prijava i dosta zainteresovanih koji zovu i interesuju se. Mi smo, samo i to da kažem, da mogu da se prijave i mogu da dobiju podršku od nas u popunjavanju ovog prijemnog formulara. Mi smo se trudili da to bude zaista što jednostavnije, da oni to mogu i samostalno, ali ukoliko bude bilo potrebno, mi stojimo na raspolaganju. Nemamo neku određenu oblast u okviru koje se prijavljuju kompanije, zaista su to zaista različite oblasti, ali pre svega one kompanije koje imaju neku jasnu potrebu za digitalizacijom poslovanja, znači one kompanije koje možda žele da krenu u neku online prodaju, da pokrenu malo bolje svoj marketing i reklamu svojih proizvoda, tako da zaista su to kompanije koje se bave različitim poslovima. Što se tiče ovog drugog programa, nastavljate dobru saradnju sa kabinetom ministra za inovacije i tehnološki razvoj, kome je namenjen ovaj drugi javni poziv, takođe do 5. septembra, gde mogu sve zainteresovani da se prijave? Tako je, ovaj drugi poziv je u okviru programa rada Startup centra za 2022. godinu, nastavak saradnje sa kabinetom ministra za inovacije i tehnološki razvoj, ZIP centar i grad Pirot realizuju ovaj projekat i ovaj poziv u okviru ovog programa odnosi se na razvoj inovativnih ideja, tako da sve kompanije, ali i fizička lica koja imaju neku inovativnu ideju i žele da je pretvore u biznis i žele da je pripreme pre svega za dalje finansiranje, mogu nama da se jave. U okviru ovog poziva oni će imati mogućnosti da sa iskusnim mentorima pre svega detaljnije sagledaju ovu svoju inovativnu ideju, da je pripreme u nekoj šemi koja je potrebna za različite pozive za finansiranje, tako da eto ovom prilikom pozivam sve one koji su zainteresovani da se jave, bit će mesta za 5 kompanija ili opet kažem fizičkih lica koja budu želela da se prijave. Da li tu ima finansijskih ograničenja, koliki su tu grantovi, da li postoje? Ovde u principu ne postoje grantovi da se implementira neko rešenje, ali je tu, kažem, na raspolaganju mentor koji će celokupno tu, koji će biti podrška kompanijama sve dok se ta ideja ne pripremi do nekog nivoa koji može biti poslat na finansiranje, na različite pozive koji budu aktuelni. Naravno, mentor će biti tu i da preporuči i da ukaže na te pozive koji su otvoreni i gde mogu kompanije da se prijave za finansiranje. I bit ćemo im dalje podrška u celom tom procesu razrade poslovne ideje. Čuli ste dakle, rok za prijavljivanje na oba javna poziva je 5. septembar, a u Beloj Palanci počeli su 16. dani banice koji traju do nedelje. Bogat kulturno-umetnički program, radionice za decu, sajam starih i umetničkih zanata, koncerti, ali i druge aktivnosti deo su programa trodnevne manifestacije. U izradi najbolje slane, slatke, kreativne i integralne banice takmiče se prijavljeni iz nekoliko država. Dodela nagrada je u nedelju na zatvaranju manifestacije, a žiriranje banica je sutra i to je samo deo subotnjeg programa ovogodišnjih dana banice. 250 takmičara, žiri će nam biti inostrani, znači i predstavnici iz Srbije i iz Bugarske, tako da će oni ocenjivati te takmičare. Imaćemo radionicu za decu u subotu, crtanje na brašnu, to je za onu najmlađu decu koju pokušavamo da kažem, naučimo i da ih pripremimo za sledeću, to je radionica u pripremanju banice,
da pomenem i da će i ove godine promoter naše manifestacije biti Nenad Gladić Lepi Brka. Imaćemo radionicu Stari zanati. Nakon toga ćemo imati jednu prezentaciju izrede banice, a zatim i promociju paprike vrtke. I očekuje nas u 21 sat u centru Bele Palanke koncert Đanija. Mogu da kažem da je vlada veliko interesovanje za sada za ovaj koncert, tako da očekujemo i goste iz Bugarske i naravno iz cele Srbije. Grupa od 10 učenika bilingvalnog odeljenja Pirotske gimnazije i dvoje profesora ove škole boravila je u Mišlenovom kampu u Kernetru u Francuskoj. Osim nastavnih i sportskih aktivnosti, druženja sa vršnjacima i obilaska znamenitosti, predstavili su svoj grad i školu. Na Mišlenovom kampu u Kernetru u Francuskoj, koji je trajao od 1. do 8. avgusta, pirotski gimnazijalci sa profesorkom engleskog Milom Rutalj i profesorom francuskog jezika Ivicom Panićem prisustvovali su kreativnim radionicama, imali organizovane vožnje biciklom, jedrenje na dasci, vožnju jedrilicom, časove joge, druženje na plaži. 10 učenika pirotske gimnazije sklopilo je prijateljstva sa vršnjacima iz Španije, Poljske, Italije, Nemačke i Francuske. Osim nastavnih i sportskih aktivnosti, druženja sa vršnjacima i obilaska znamenitosti, učenici su predstavili svoj grad i školu. Moji utisci su stvarno odlični, mogu da kažem i u ime ostalih učenika da je prevazišlo sva naša očekivanja. Prvenstveno smo veoma zahvalni i gimnaziji i toga što smo deo bilingvalne nastave, a i naravno to i samoj činjenici što postoji fabrika Mišelina u našem gradu. I vratili smo se naravno sa boljim znanjem i francuskog i engleskog jezika. Čak smo učili nemački jezik u kampu sa puno prijatelja i sa puno otvorenih vrata ka drugim državama i novim mogućnostima. Učili smo o drugim tradicijama, o drugim kulturama, ali naravno i predstavili smo svoje na najbolji mogući način. Najpre smo imali jedan dan kada smo pokazivali sve naše specijalitete, pogotovo specijalitete našeg grada, pirotski kačkavalj, peglana kobasica i tako dalje. Ali naravno u našem slobodnom vremenu smo i naše drugare učili različitim rečima srpskog jezika, naučili smo mnoge fraze, družili smo se i zaista bilo jedno izvanredno iskustvo. Boravak đaka i profesora u kampu uticaće na dalje usavršavanje bilingvalne nastave u školi, kaže profesorka engleskog jezika Pirotske gimnazije Mila Rutalj. Zaista jedan izvanredan projekat. Mi nismo očekivali da će biti toliko lepo i učenici i profesori su puni utisaka i moram da naglasim da je to jedna izvanredno značajna stvar za bilingvalnu nastavu i program. To je jedan uspešan nastavak međunarodne saradnje i radi se i o savršavanju i profesora i učenika i svakako je jedan pokazatelj kvaliteta bilingvalne nastave i programa i svakako i motivacija budućim generacijama učenika da se opredele upravo za ovaj smer. Kamp je organizovao Clermont-Ferrand, vodeći grad u mreži Mišlenovih gradova. Smeštaj i ishranu obezbedio je grad domaćin, a odlazak na kamp finansirali su grad Pirot i kompanija Tigar Tires. Čuli ste utiske gimnazijalaca i profesorke Mile Rutalj, a u Pirotu je sinoć nastavljen program Pirotskog kulturnog leta i to tradicionalnim koncertom Romi svome gradu koji organizuje Udruženje građana Ternipe. U ovom kulturno-umetničkom programu učestvovalo je nekoliko ansambala koji neguju kulturu, tradiciju i običaje romskog naroda. Uz ples, folklorne igre, dobru muziku pirotskih Brazilaca i podsjećanju na Esmu Ređepovu, održana je još jedna u nizu manifestacija Romi svome gradu. Ovo je 10. put da se na jednom mestu okupe Romi iz Pirota, okruga, ali i drugih gradova Srbije, sa ciljem da uživaju u predstavljanju kulture, tradicije i predstavljanju običaja romskog naroda. Ove godine na manifestaciji gosti iz Finske i Italije. Posetioci i publika zadovoljni su ovim događajem koji je organizovalo Udruženje građana Ternipe uz podršku grada Pirota. Rome koliko da imaju, da nemaju, oni kad čuju muziku, oni su veseli i imaju raspoloženje za sve, jer to osjeti tere i srce. Trebalo bi da se i ne samo jednom godišnje održava, trebalo bi, ja mislim, barem leti kad je češće, zbog vremenskih uslova. Kakav je trenutno položaj Roma u Pirotu? Kako je vaše mišljenje? Položaj Roma u Pirotu.
Pa u odnosu na ostale gradove u Srbiji, ja mislim da je povoljan položaj i drugačiji je standard Roma. Pa, važno je zato što se svi ovdje okupljamo iz svakakih gradova, kao na primjer mi iz Bora, Zaječar, Pirot i tako to, i važno je da se družimo i sve to. Lokalna samouprava Pirota se trudi da očuva identitet romskog naroda kroz brojne programe podrške, kaže Žikica Asković iz Udruženja građana Ternipe. Imamo gosti samo dva grada, ali se nadamo da će od sledeće godine ova manifestacija postati i internacionalna manifestacija. Najavljivali su nam se gosti iz Rumunije, ali zbog pandemije neće moći da dođu, ali su nam gosti zapravo iz Finske, iz Italije ovde. Oni neće biti učesnici programa, ali će doći kao podršku u okviru Erasmus Plus programa. Naravno, radimo na svim poljima. Danas je aktualna kultura. I jedno veliko hvala i Udruženju Ternipe i Romima grada Pirota što zaista ovakav jedan spektakl priređuju našim, dakle, građanima. Mi smo i počeli niz projekata sa Udruženjem Ternipe, sa Europskom unijom i u narednom periodu planiramo da radimo i reviziju lokalnog akcionog plana za Rome, s obzirom da je on već 4 godine postojao i puno toga je urađeno na planu poboljšanja položaja Roma. Miljan Rašić, predsednik Društva Roma iz Zaječara, kaže da su ovakve manifestacije okosnica za dalji napredak Roma i romske zajednice širom Srbije. Ovo je nešto što je okosnica romskoj zajednici. Prosto ovakvi festivali pružaju romskoj zajednici i romskom narodu nešto što ima tradiciju, nešto što je lepo. I prosto ja uvek volim da kažem da ni jedan romski narod, to jest ni bilo koji drugi narod bez svoje kulture i tradicije kao i da ne postoji. Mi u Zaječaru takođe imamo naš festival, nažalost zbog COVID-a i zbog problema oko virusa nismo uspeli da ga održimo prošle godine, za ovu godinu se spremamo. Manifestaciju je Udruženje građana Ternipe organizovalo uz podršku grada Pirota, Doma kulture i sportskog centra. Koncert je deo Pirotskog kulturnog leta. Na koncertu su prikupljena novčana sredstva za lečenje Bojana Salića iz Pirota, kome je neophodna transplantacija bubrega. Ovaj zahvat bi trebalo da se obavi u Turskoj. Iz udruženja pozivaju ljude dobre volje da pomognu u prikupljanju sredstava slanjem SMS poruke sadržaja 1311 na 3030. Ovo nije prvi put da je manifestacija Romi svome gradu imala humanitarni karakter. Pred publikom je ove godine nastupio i dečak koji je bio u kolicima, a za čije lečenje je upravo ranijih godina udruženje prikupljalo sredstva. Pirotski Romi su još jednom opravdali očekivanja i sa punim srcima, otvorenom dušom, igrali i pevali, smejali se i plakali i sve to ujedinjeni u isti cilj, da smo svi jednaki. Na sceni u dvorištu Istorijskog arhiva sinoć je nastupila grupa Butch Cassidy. Ovo je bio njihov prvi koncert u Pirotu. Prvi susret pirotske publike i grupe Butch Cassidy bukvalno se pretvorio u ljubav na prvi pogled i slušanje. Gosti iz Pančeva naišli su na sjajan prijem. E, bili ste odlični domaćini. Bili je posebno publika i sam koncert. Baš smo se osjećali dočekani. Da, strava je neko ono... I organizacija uspela da nas malo sprovede kroz grad, ko smo prvi put ovde. Strava je i ova bina i ne znam, neko kao... Jeste, ti prostor, ceo, baš je kako treba. Ali publika je stvarno vrhunska. Butch Cassidy su zaljubljenicima u popularnu muziku u našem gradu ponudili novi savremen zvuk. Nevažno je kako se to zove, indie rock sa primesama elektropopa i diska ili kako već. Mlađa publika znala je sve tekstove njihovih pesama. Strava je da ljudi slušaju, mislim da je to momci i devojke i pritom ono... Generacija je ispod nas, što znači da smo neko uspeli da dođemo tim temama u kojima smo pevali, u kojima smo drvili tamo u našem studiju. Tako da to je baš lepo. Lepo je, da, mislim da je lepo da na ovaj način aktiviramo kao publiku, da ljudi imaju liđu napolje i na koncert i slušaju muziku i to ono. I da možda da pričamo o nekim stvarima koje se tiču njih, da se prepoznaju u tome, da im bude, prosto se osjećaju da nisu sami možda.
Iza dvojca na sceni stoji ozbiljan tim, vode računa o svakom detalju, od muzike preko tekstova, scenskog nastupa do stylinga. Ceo taj tim je u stvari Butch Cassidy. Piroćancima su obećali da će sa novim albumom opet održati koncert u našem gradu. Nove pesme, čim završimo ovu sezonu koncerta, vraćamo se polako u studio, završavamo te pesme, tako da već na sledećem koncertu biće sigurno novog materijala. Opet tandem, tekstu i muzika, sve zajedno radite? Da. Tu je pod direktorskom palicom Milana Bjelice, Pera Pupić, studio Krokodil, Ljubičice i tako. Pirot je nekada imao osveženje fest, a nastup grupe Butch Cassidy na maloj sceni u dvorištu arhiva bio je pravo osveženje. Samo da je više ovakvih koncerata, na dobro se čovek lako navikne. Na istoj sceni sutra nastupaju Goblini. Koncert počinje u 21 sat. Cena karte na dan koncerta je 600 dinara. Koncert organizuje Dom kulture i deo je Pirotskog kulturnog leta. U narednim minutima hronike o sportu. Ovog vikenda počinje prvenstvo Srpske lige Istok u fudbalu. Radnički je danas predstavio pojačanja za novu sezonu. Beli u prvom kolu u nedelju gostuju u Jagodini. Šta je urađeno u pripremnom periodu, urađeno je. Beli nisu rezultatski blistali u trening utakmicama, iako su pružali solidne partije. To je u ovom trenutku manje važno. Prvenstvo Srpske ligi Istok počinje sutra, a Beli svoj meč igraju u nedelju u Jagodini sa istoimenom ekipom. Ono što je najbitnije, to je prvenstvo. Imamo ispred sebe u prvom kolu Jagodinu, koja je jedan od pretendenata, bar na papiru, kao što smo i mi, za najviši plasman. Sigurno jedna mlada poletna ekipa, igrali smo sa njima ovde, pobedili ih, ali pokazali su se kao najbolji protivnik svih ovih što smo igrali sa njima u ovom pripremnom periodu, bez obzira na rezultat. Tako da kažem, teška utakmica, sigurno oni su domaćini, imaju ambiciju verovatno najveću kao i mi, ali ja se nadam da ćemo, pored ovih nekih dobrih igara koje pružamo, da i rezultatski se nadogradimo i da osvojimo bodove. Trener Lazarević sen golmana Brkića, koji još uvek nije potpuno spreman, može da računa na sve igrače. Meč u Jagodini biće vatreno krštenje za Novajlije, od kojih se mnogo očekuje u ovoj sezoni. Ja sam Nenad Adžibaba, imam 21 godinu. Posljednji klub u kojem sam igrao je Železničar iz Pančeva. Vratio sam se u Pirot nakon godinu dana. Volim ovaj grad, volim ovaj klub, znamo svi koje su nam očekivanje i ambicije, tako da ćemo mi dati sve od sebe da ispunimo to. Đurović Filip, 23 godine, igram na poziciji krila. Ništa, atmosfera u klubu je odlična, rad je odličan i nadam se da će da ispoštujemo ambicije kluba. Nemanja Stančić, prethodni klub koji sam bio je TSC, igram na poziciji štopera. Kad sam dolazio, čuo sam sve najlepše i o gradu i o Radničkom, mislim da ima, to jest čuo sam da ima ambicije najviše, tako da mislim da to treba da se iskoristi, da uradimo sve što je do nas i da ovaj klub se vrati gde mu je mesto. Ja sam Miloš Janković, prethodni klub u kom sam igrao je Radnički Zrenjanin. Došao sam na mesto napadača, kao što ste čuli. Nadam se da ću se dobro pokazati, da ću dati što više golova i da ćemo opravdati te ambicije kluba koji ima. Kako su prihvaćeni, kakva atmosfera? Super, super. Što se svega toga tiče, super stvar. Od rada, šefa, trenera do igrača, sve. Veljko Marković, imam 20 godina, dolazim iz Kruševca. Prethodni klub u kom sam bio je Trail. Čuo sam sve najlepše u ovom klubu, takođe i u ambicijama kluba. Nadam se da ćemo uspeti da vratimo klub tamo gde imamo i mesto. Golman ima uvijek najteže samo jedno mesto na terenu. Kakvi su sa igrači iz obrane, morate da budete tim?
To je najvažnije da bi sve funkcionisalo kako treba, trebamo da budemo tim pre svega, a za rezultate ćemo videti. Utakmica Jagodina-Radnički igra se u Jagodini u nedelju od 17 sati i 30 minuta. Ekipa Pirota u basketu 3-3 još jednom je potvrdila svoju dominaciju u ovoj sezoni. Pobednici su završnog turnira MTS Streetball Lige koji je održan u Beogradu. Basket ekipa Pirot 3x3 pobednik je superfinala MTS Streetball Lige, pošto je na završnom turniru koji je sinoć održan na Trgu Republike u Beogradu savladala u finalu ekipu Dunava. Naša ekipa igrala u sastavu Lazar Rašić, Dragan Bjelica, Dušan Filipović i Aleksandar Nikolić. Ostvarila je 6 pobjeda i tako potvrdila dominaciju ovoj sezoni jer je od 11 odigranih turnira pobedila na 5. Za najbolje igrača proglašen je Dragan Bjelica iz naše ekipe. Pirotu 3x3 pripala i novčana nagrada od 500.000 dinara i slot za Challenger turnir svetske serije. Pre svega bih iskoristio priliku da pozdravim sve Pirođance jer sam čuo da se pratilo u gradu, da se gledalo na areni, tako da srce mi je puno kad čujem da ljudi gledaju da prate i da mogu da vide ove naše, da kažem, uspehe i trud i sve. Što se tiče samog turnira, izuzetna organizacija, na Trgu Republike se igralo, prepuno je bilo, stvarno mnogo ljudi je pratilo. Kvalitet turnira je izuzetno visok, bilo je dosta ekipa iz inostranstva, tu je bila ekipa iz Moskve, ekipa iz Španije, kineska reprezentacija, dve crnogorske ekipe, ekipa iz Makedonije, tako da je jedan poluinostrani turnir i sve naše najkvalitetnije ekipe. Mi smo išli meč po meč, nekako od samog starta smo delovali ubedljivo i sigurno, da je to nijanse se odlučivale, volja, želja možda već u ovom momentu naša, tako da sve o svemu prezadovoljni smo, veliki uspeh osvojiti celu ligu gde smo mi apsolutno dominantni cele sezone sa 5 osvojenih turnira, 2 druga mesta od 11, koliko se odigralo uopšte turnira, mi smo učestvovali na 7, tako da mi smo prezadovoljni, osvojili smo slot za Challenger u Maleziji, Penangu 10. i 11. septembar, tako da, eto, idemo dalje. Gaga Bjelica je juče u jutarnjim satima postao otac, uveče je proglašen za MVP-a turnira. Rašić ističe da nisu imali mnogo vremena za slavlje. Prelep moment, prelep dan, nekako smo bili pod posebnim nabojem emocija, ja sam osetio to odmah od prvog dana kad nam je javila supruga Gagina da se porodila, da je Goran došao na svet, sin, tako da želeli smo da zaokružimo taj dan na najbolji način, da eto, dve lepe vesti budu na kraju dana, da slavimo, međutim, ruku na srce, nemamo puno vremena da slavimo i da uživamo, već sutradan idemo na Zlatibor da igramo Kup Srbije, izuzetno bitan turnir za nas isto, iz prostog razloga što je Kup i vodi na Challenger u Francusku, tako da to je ono što mi jurimo. Velika Rašićeva želja je da Pirot bude domaćin jednog ovakvog turnira. Ja se iskreno nadam i evo već godinama pokušavam to jer sam svestan da bi to bila neviđena atrakcija u Pirotu, da bi bilo prepuno jer znam koliko ljudi vole sport, koliko vole košarku. Sam turnir u malom fudbalu u Tanasku Rajiću, kad sam otišao da vidim kad sve koliko to ljudi gleda, ja ne mogu ni da zamislim šta bi bilo recimo na Trgu u Pirotu na jednom ovakvom turniru. To mi je jedna velika želja da eto, Pirot vidi, doživi. Dok se to ne desi, zdušno ćemo navijati za naše basketaše. Igraju sjajno i u Roda 3x3 ligi Srbije, gde su već obezbedili plasma na završni turnir koji bi trebalo da se održi sredinom septembra. Na osnovu igara koji su pokazali u ovoj sezoni, verujemo da naša ekipa može i do zvanične titule prvaka Srbije. Toliko u današnjem izdanju Hronike okruga na dlanu. Ostanite i dalje uz naš program. Ja vam želim prijatno veče i ugodan predstojeći vikend.